Jedan bedan i siromašan čovek koji ima svojih 2-3 sata noću i to je to, kad tiho progovori, zagrgolji mesečina kao planinski potok, zamešateljstvo meseca i potoka, rađa mi srebrne ribe. One se potom skliske u ludom vrtlogu, plavim venama klizaju dugo, dugo kroz noć. I vidim kako me hvata za ruku, privlači k sebi, tako nastaje ono prekrasno zlo, sukne plamen u grudima, osuši mi usne, pa ni da beknu išta smisleno. Niz butine mi se sjuri stidova sto i sve mislim, o Bože dragi, kako ovo moje malenkosti njega nedostojno. Velim ipak šapći mi noćas dragi, šapći mi preslatko. A ti se smeješ jer znaš da si ti to moje prokletstvo i da se nikad ništa između nas ne završava. Uvek nekako počinje ponovo. Mi smo bedni, siromašni ljudi koji imaju svojih 2-3 sata noću i to je to. Možda ćemo jednom ukrstiti jutro i privezati ga petlu za rep, da ga pronosa nebom ponosno, da probudi ceo svet i kaže im da je ljubav kao jutro. Molim te, šapći mi na uho ponovo. Molim te, ugasi svetlo, jer te u mraku znam kao da se i nismo rodili ovde u ovoj vukojebini gde je jedino bitno nestalo. Mi smo 2 žumanca u jednoj ljusci okruženi belilom. 6. nežnost je to što te imam u sebi kao sebe samu, kao šapac tvojih usana na mom vratu, večno. Ne moramo ništa, ali tako dugo žudim za tim trenutkom. Jednom sam sanjala kako ležim na livadi s nekim čovekom kojem ne vidim lice. Gledali smo u nebo, slušali ptice i držali se za ruke, kao da se plašimo da bi nas nebo, poput usamljenih balona, odnelo da se ne držimo za ruke. I te ruke su bile naša krila, samo te 2 ruke. Moja desna desno krilo, tvoja leva levo krilo. Šaka u šaci beše sve što će ikad biti i sve što je ikad bilo. I to je čudesno dovoljno kad samo je svedok Gospod i nebo. Mnogo je godina prošlo dok ti nisam ugledala lice, dok te nisam uhvatila za ruku, znajući istog trena da si krilo moje ptice i da mi srce kuca za to, za taj jedan jedini let s tobom u nebo. Jer ja se nikad s tog leta više neću na zemlju spustiti. Morat ćeš mi iz tela i duše krilo odlomiti, a znaš dobro da ćeš večno i sam da krvariš ako to učiniš. Moram s obe ove ruke bezruke da te jako zagrlim. Moram da bez tebe besna na ništavilo ljubav živu ne usmrtim. I 7. nebom i 7. nežnošću te volim. Ne kuni me. Za nekog potpuno izmeštenog iz sveta ovolika strpljivost je kao osvojena zlatna medalja na olimpijadi,
tamo gde sam Zevs čeka da pobednika nagradi. O, Jov sam pred Hristom jer izdržah ovoliko, a da ne prospem dugma tvoje košulje po podu, a da ne klikćem kao sura orlušina, kako crkoh bez tvoje strasti. O, vodi me, žednu, na vodu, ne kuni me, ako znadeš za slabost kolena, pred onim što uzvisuje, opija i ubija. Na tvojim grudima mi se osma nežnost prikrala i tamo me bestidno tobom obljubila, uvih se oko tebe kao bršljana otrovna, uvih se oko tebe kao zmija otrovnica, crkoh za tobom da te u sebe samu nekako uteram. Jedno li smo ili sam se jabukom Edena zagrcnula, da mrem dok mi zalogaj tebe iz dušnika dušu otima. Ti znaš, sva si moja nežnost i noćas i vekovim. Ne kuni me, prokleće me mater s onog sveta, jer ti obećah nežnosti same, a iz mene pokuljaju lave već kad prvo ti dugme otpadne. Čuj kako van svake pameti zakona prirode okupiše se mačke po strehu, da na sav glas urlaju, da se pod prozorom našim guraju, sluteć čas mog padanja na kolena, ne shvatajući da vide dušu koja je davno iz živih nestala. Ne kuni me. Prokleo me svet sa svojim listama usuda i moranja, a evo kako u grob se nosi samo raspuklo srce od tebe trebanja. To je nežnost kojom te pokrivam noćas, da ispod nje nađem spokoj, ljubeć ti leđa vrelim usnama. Ruke mi u transu plešu prvi ples balerine od 7 godina, zanavek zalepljenih dlanova za tvoje skute, kao što lepi se krv s raspuklih žuljeva. Kad naslonim ti se na leđa i obuhvatim te tim rukama, isprepliće se korenje stabala da ujedini krtu zemlju, podario je plodnost u rascepima žudnje i ludila. Ne govori, ne misli ništa, meni si svet ceo, meni si kosmos zapaljenog besnila, buđenje praiskona i keruša.